Evo još jedne priče o vizualizaciji, odnosno zamišljanju jasnih i živih, ali neobičnih slika u procesu učenja. Naravno, pri nekom nabrajanju je ovo uvek dobro primeniti, jel tako? E sad, hoću da vam zapravo pokažem u ovom videu na koje sve načine možete koristiti vizualizaciju pri nekom nabrajanju. Kao što vidite ovde, ovo je znači iz prava, deo je na lekciji iz prava, radi se o nekim kodifikacijama međunarodnih prava i nabrojano je ovde 9 komada. E sad, ja uvek krećem od analize, jedne logičke analize da vidim šta tu piše i da li se to nekom logikom može zapamtiti. A onda vidim šta pamtim lako, a ono što ne pamtim lako, sa tim mogu da se igram dalje. Kao što vidimo ovde, prve 4 stavke su sve neke koje imaju reč pravo u sebi, zaista baš reč pravo. Pravo mora, diplomatsko pravo, konzularno pravo, ugovorno pravo. Onda imamo predstavljanje države u međunarodnim organizacijama. Međunarodne organizacije spominju se i ovde, pravo ugovora međunarodnih organizacija. Znači, na 2 mesta to imamo, a između te dve se nalazi sukcesija država u odnosu na međunarodne ugovore i sukcesija država van ugovornih odnosa. Znači, praktično su ove dve, pa ne mogu reći suprotne, ali onako, prilično raznolike. I onda uviđam neki obrazac. Aha, znači imam 4 gde se spominju samo neka prava, uopšteno prava nečega. Onda imam nešto o međunarodnim organizacijama, 2 sukcesije države, onda opet međunarodne organizacije i na kraju štrči, mimo bilo kakvog šablona, nešto u vezi međunarodnog krivičnog suda. I tu se spominje statut, uglavnom se nigde ni ne spominje i to je onako meni isto nešto što bi ja odabrala kao neobično i kao što štrči pa bi ga zasebno i pamtila. E sad, kada si igrate vizualizacije, vi možete svaku ovu jednu stavku nekako svesti na jedan pojam i to možete uraditi ako jako dobro vladate ovakvom materijom, ako je vama ovo već postalo deo vašeg normalnog rečnika, ako su ove fraze vame ušle u svaku ćeliju, u krvotok. Ali ako ste možda na početku studija prava, onda ovaj predmet svakako nećete imati u prvoj godini, ali nema veze, poenta je ista i ako ste već na bilo kakvim studijama. Ako ne možete čak ni čitave ove fraze tako lako da zapamtite ili baš zato što su slične pa vam se mešaju, onda pokušajte s vizualizacijom da ih zamislite. Neću mnogo da dužim, ovo je najlakše za objasniti zato što je najkraće. Recimo, znači vi možete za svaku ovu stavku zamisliti jedan pojam i onda te pojmove međusobno povezati u priču. To bi ovde bilo dosta izazovno i kažem treba vam jako dobro preznanje i vladanje bukvalno rečnikom prava da biste vi ovakve neke izraze velike mogli da svedete na jedan pojam, a da ih međusobno ne pobrkate. Druga opcija je ovo što sam uradila, znači malo sam podelila samu podelu na neke podkategorije i onda deo po deo pamtim na određeni način. Recimo, kad ovdje imamo pravo mora, diplomatsko pravo, konzularno ugovorno, sve su neka prava. Možemo za svako jedno da pravimo sličicu. Znači, vi možete za svaku ovu jednu da napravite sliku u glavi i iz te slike bukvalno da pročitate šta tu piše. S obzirom da se svuda spominje pravo, meni je tu prva asocijacija ono kao pravo, idi pravo, i onda kao neka strelica koja pokazuje put. Ovdje sam sebi onako izdvojila, to može biti strelica kao neki putokaz, može biti strela kao strela, luk i strela, strelica. Također se mnogo spominje i međunarodno, onda možete imati neku sličicu koja je vama simbol međunarodnog, da li neka grupa ljudi ili tako nešto šta rade, stoje, pričaju. Jednostavno da imate prosto neki simbol za reči koje se stalno, stalno ponavljaju. Sukses je inače meni bila sunce sija. Sukses je sunce sija, ali o tome nećemo sada. Tako da možete praviti sličice od sintagme čitave, pravo mora, pa bi to bila recimo neka strelica koja upućuje u pravcu mora, obale, ili strelice one za pikado kako upadaju u vodu. Znači, to bi bila jedna sličica. Diplomatsko pravo, meni je bio Đinđić, mi je za diplomatiju, ne, neka asocijacija iz nekog razloga, i onda može on da baca neke strelice. Konzularno pravo, to mi je bila konzola ona, nije konzula, nego konzola za igru, pa recimo ono kako na displeju ima iz prvog lica da igra i onda ima veliku strelicu ka napred. I tako dalje, ugovorno pravo opet mogu biti na nekim ugovorima strelice ili umjesto olovke jedna velika strela koja potpisuje ugovore i slično. E sad, ako vam je to previše sličica ili previše dugačko da pamtite, vi onda možete od ovih pojmova, pravo se podrazumeva, ali
more diplomatsko-konzulo ugovorno, od njih da napravite po jednu sličicu i njih povežete u priču. Možda je to čak i efektnije, ali i to se onako malo vežba. Onda bismo imali, recimo, u sred mora ili na obali mora, Đinđića kako igra konzolu, a na konzoli umjesto ono neke pucačine, neki ugovori se potpisuju, ono neki papiri, neka olovka koja se potpisuje. I to malo mini pričicom vi biste odmah zapamtili ove četiri na keca. Eto. To je bilo nešto što sam htjela da vam pokažem. Zapravo sam ja ovdje iznala mnogo varijanti korištenja vizualizacije i spajanje u slike i pravljenje priče i slika i prethodna analiza i deljenje, tako da možete se igrati i vidite kako vama najviše to odgovara. Ne postoje pravilo u ovome, to je najbolje, što god da uradite i kako god da uradite, super je, sve dok iz tih slika vi možete da pročitate priču. Javite mi ispod u komentaru da li vam je bilo korisno, da li ste vi ovako nešto primenjivali, da li vi imate neke asocijacije kako može da se nacrta i zamisli pravo, sukcesija, međunarodna organizacija i slične stvari. Eto, da pomognemo jedni drugima ako imate neku asocijaciju, posebno molim one koji nisu pravnici jer oni će sigurno imati bolje ove asocijacije, kao što je meni sukces je u stvari sunce sija. Da, i onda zamislim sunce sija, nad nekom onako ogromno sunce sija, objasnjava neku državu ono, na planeti. I onda ovako neki narod silni koji razmenjuje neke papire i potpisuje neke silne ugovore, i sada ne dužim priču, razumeli ste poentu, više primjera u nekom drugom videu. Ljubim vas, ćao!